Mi nastavljamo dalje i uključujemo se u KBC Dedinje. Tamo je naša vredna ekipa da vidimo šta nam oni odatle poručuju. Hvala još jedan put. Hvala. Da održimo u potpunosti nivo rada koji je čak pojačan i o čemu ćemo sad pričati čim se kompletira ekipa novinara. Domaća firma izvođač radova po raspisanom tenderu, Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, firma se zove Concord Vest i radi zaista dobro ovaj posao. Nikad ih pre toga nismo ni čuli ni videli, ali što se kaže, pošto se nalazimo na istom zadatku, to uspešno teče i verujem da će teći u budućnosti. Da li je došli novinari Blica? Hvala. Poštovani novinari, uvažene koleginice i kolege, hvala na odzivu. Danas je tačno 2 godine kako je menadžment Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje preuzeo upravljanje ovom kućom. I posle 2 godine rada, vreme je da kažemo šta smo mi to do sada radili i šta planiramo da radimo u buduće. Sa ove strane stola su, znači, zamenik direktora, profesor Nenezić, pomoćnici direktora, profesorka Nikolić, docentkinja Unić, tu je doktor Kojić, tu je profesor Perić, načelnik kardiohirurgije, tu je profesor Istidoja, naša kardiohirurgija i specijalni savjetnik direktora instituta, Snežana Borić je glavna sestra, ne vidim je ovde, ali praktično je ovde preko puta vas ekipa jutarnjih ranoranilaca koji od 4 pa do 6 kompletira svoju aktivnost da bi sve završio i pripremio da ritam i program rada na institutu neometano teče jer drugi rade od 8. Mi ne priznajemo radno vreme, ne poznajemo i mi smo danas rešili da vam saopštimo šta smo mi to radili u protekle 2 godine. Prvo hoću da izrazim zadovoljstvo da smo funkcionisali u jednoj skladnoj atmosferi i da je na institutu vladala jedna skladna atmosfera u kojoj nije bilo funkcionisanja po strahu, nego po međusobnom poštovanju i uvažavanju. Nismo imali nikakvih... Snežana, dođite i vi da sednete ovde i vi ste sastavni deo tima. Nego smo funkcionisali po tome da smo poštovali i uvažavali jedne druge. Verovatno su naše kolege i koleginice gledale kad mi dolazimo da radimo, da li smo marljivi, predani, radili su i oni takođe. Naš predominantni zadatak kada smo došli pre 2 godine je bio da vidimo u što dolazimo, kakvo je stanje stvari i kakvi su izgledi za budućnost. Nismo se bavili prošlošću, nismo po ovoj kući bacali drvlje i kamenje, cenili smo sve što su prethodni pre nas uradili. Meni je, kao što je vama poznato, drugi put da se vratim na čelo ove ustanove i veliko mi je zadovoljstvo da kroz ove 2 godine praktično upravo meni padne u odgovornost i teret da se ova kuća kompletira organizaciono i funkcionalno sredi gradnjom Dedinja 2. Anketirali smo sve zaposlene i čuli šta bi oni najviše voleli da se na institutu uradi. Tragom te ankete, kod svih zaposlenih, praktično možemo reći da smo gotovo uradili sve. Da je vreme bilo lako, nije. Ali posle mnogo, mnogo bunka, u pitanju identiteta ove ustanove koje je dalje suvereno, ne najbolja ovde u Srbiji, nego u evropskim nivoima, uspeli smo da posle mnogo muka administrativnih i ostalih peripetija krene gradnja Dedinja 2. Biće mi zadovoljstvo da vas posle povedem, iako nisu bezbedni uslovi, sa ivice od postojeće zgrade da slikate kako to danas izgleda. Mi smo došli u kuću koja nije imala zdravstvenu akreditaciju, a to je jedan od uslova da biste kasnije dobili naučnu i jedan od budućih uslova da biste uopšte mogli da radite. Imali smo jako skučene mogućnosti, nije to bilo lako izvesti obzirom da su naši prostorni kapaciteti bili preuski.
da su naše ambulante neke i hodnici bili manji nego hodnici u nekom trosobnom stanu, da nismo imali ambulantno-polikliničkih uslova, da nismo mogli da zadovoljamo kriterije koje su Agencije za akreditaciju tražile od nas, ali kao novinari koji ste dolazili i gledali ovu kuću i ranije, videli ste da smo napravili koridor, napravili prostor, uspeli smo da dobijemo tu akreditaciju sa najdužim vremenskim periodom od 7 godina i sa najmaksimalnijom ocenom. Mi smo izgubili naučnu akreditaciju kao kuće koja je 90. godina prošlog veka objavljivala u najeminentnim svetskim časopisima radove, i to in extenso, u celosti. Mi smo i to obnovili i uspostavili temelje da pravo rudno blago na kojem se nalazi Institut Dedinje valorizujemo kroz buduće domaće i međunarodne naučne projekte i da kroz njih uključimo ljude koji su u stanju da prinesu ugledu instituta u međunarodnim okvirima. Konferencija za novinare se nastavlja, a naša ekipa će ostati tamo i prenosit će nam šta se dešava.